Kad smo kod online poručivanja, zapravo online kupovina postala je deo svakodnevice građana, pa se i rad brze pošte i kurirskih službi povećava. Mi smo proverili kako su Novosađani zadovoljni radom kurirskih službi. Da li ste zadovoljni radom kurirske službe? Da. Mada retko koristim, ali kad mi treba, dobro je. Slabo naručujem, ali uglavnom ovo sad što sam naručivala, imala sam dobrih iskustva. Mislim, ono, nije bilo nikakvih problema, sve je stiglo u roku. Zbog čega niste zadovoljni? Pa zato što ako je dostava na kućnu adresu, onda ih treba čekati negde na polju. Oni nemaju strpljenja, i ako se ne pojavite odmah, oni ostave tamo negde u nekoj pošti, ne znamo ni u kojoj, i treba istražiti u kojoj pošti i komplikuje situaciju. Da li imate možda neke zamerke ili primedbe? Pa ne. Izuzev da ne budu bahati u vožnji neki put i neobavezno. Ali uglavnom su pristojni momci.